vam bilo loše ili... Ne, pre meni nikad nije loše. Uzbuđenje? Ne, prijatelj mi je. I dok ovdje... A ja sam juče išla u Čačak, mene čekaju. Mala svirka je bila u Čačku, Bogu hvala bar nešto. I ne mogu da vam kažem da žurim, ode mi sve. Ali nisam bila raspoložena. Jasno. Pa dobro. Izvinjavam se, ništa više.